Kroz prelepu prirodu na jugu Srbije, ali nimalo naklonjenu putevima koji su vojnici sami pravili i posipali, uputili smo se u jednu od baza u kopnenoj zoni bezbednosti. Upravo u ovakvim uslovima pripadnici prve brigade kopnene vojske u jesenjoj i zimskoj magli provode svoje radne dane u patrolama, kontroli i obezbeđenju kopnene. Na samo 30 km od Vranja u bazi Ornica pripadnici 1. brigade kopnene vojske realizuju zadatke na obezbeđenju administrativne linije prema Kosovu i Metohiji i kontroli kopnene zone bezbednosti. Trideset sedmogodišnji Marko Pavlović iz Sombora već 10 godina posećuje baze u kopnenoj zoni bezbednosti. Služene psi na bazi se koriste prilikom izvršavanja zadataka u kopnenoj zoni bezbednosti. Recimo, prilikom izvršenja ove kontrole putnog pravca mogu da idu s nama i prilikom izvršavanja ove zadataka na terenu, prilikom zaseda. Sa psima se radi svakodnevno. Ovde rade se vežbe u stavovima knozi, rade se vežbe na poligonu za saleđivanje prepreka pasa. I ovo je slobodno vođenje pasa po krugu. Koliko je vama teško što ste odsutni, vi već 10 godina posećujete bazu i radite ovde, kako to izgleda? Pa nekako sam se već privikao posle svih tih odsustava silnih na odsustvo od kuće, od porodice i nije lako, ali to je u sklopu izvršenja zadatka. U bazi Ornica kao bolničarka radi 25-godišnja Ivana Radnović, koja je od prošle godine u Vojsci Srbije. Ovo joj je prvi dolazak u jednu od baza na administrativnoj liniji sa Kosovom i Metohijom. Moj zadatak je da brinem o zdravstvenom stanju pripadnika na bazi, da vršim sve higijenske i sanitetske mere bezbednosti. I posao kao posao nije težak. Ono što je u mom domenu, ja pružim prvu pomoć ako imam. Sve ostalo što je... Ako ima neke bolesti, šaljem kod dežurnog lekara dole u Vranju. Vi ste iz Kikinde, došli ste ovde, mislim, prešli ste veliku kilometražu. Kako ste se adaptirali na uslove u bazi? Pa ja sam prvi put na bazi i kad sam došla, bila sam zbunjena i trebalo mi je par dana da se prilagodim. U tome su mi pomogli kolege. Da sad mi je okej, zadovoljna sam. I šta dalje, koliko ćete biti ovde, šta posla? Pa ovde sam do 8. januara kad mi dolazi smena i ponovo dolazim za nekih mesec dana. Na 45 dana ću opet biti na dužnosti bolničara. Pripadnici 1. brigade raspoređeni u kopnenoj zoni imaju zadatak da obezbeđuju administrativnu liniju sa Kosovom i Metohijom i spreče nelegalne prelaske kao i da odbrane bazu u slučaju napada. Kada se uvežbava odbrana baze, ne nose se okviri na puškama. U slučaju da dođe iznenadnog napada na bazu, pripadnici baze po signalu, odnosno po mojoj komandi u najkraćem roku, iznose svoje lično naoružanje, zaštitnu balističku opremu i koristeći prirodne veštačke zaklone, odlaze najkraćim putem na položaj za odbranu baze, koji je dodeljen svakom odeljenju, odnosno nižoj jedinici posebno. Imamo odličnu razvijenu saradnju sa organima pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije koji se nalaze na bazi kadrova Čuka koja je naš, da kažem, levi susjed. Patroliranje ili patrola jedan je od organa obezbeđenja koji mi obrazujemo i šaljemo u prostor. One se angažuju u skladu sa procenom komandira baze i datim varijantama koje su zadesavane kroz plan angažovanja pretpostavljene komande. Ukupno na potrebnom broju pravaca, kako dnevno, tako i u noćnim uslovima.
Ovaj deo za koji ste vi zaduženi, koji nadgledate, kakva je trenutna situacija? Trenutno nema naznaka ugrožavanja stanja bezbednosti. Situacija je stabilna, ali uvek osetljiva. Vojnicima koji rade na bazi u ovako specifičnim uslovima ipak najteže pada razdvojenost od porodica. Vojnik po ugovoru sam od 1.10.1992. godine, a ovo mi je 32. put kako sam na bazi. Kako izgleda život i rad na jednom? Pa nije loš. Znači, u principu treba ovdje živjeti, a samim tim mnogo je odsustvo od kuće i porodica mnogo trpi. Tako da samim tim ima i svoje dobro, a svoje loše. Tako da... Koji je vaš zadatak i kako izgleda jedan vaš radni dan? Pa u samog ustajanje i oblačenje, priprema za jutarnju smotru, obedovanje i onda se ide na zadatak. Zavisi, ja sam u ovoj ulozi u podršci, odeljenje za podršku. Samim tim, svo vreme imam obezbeđenje objekata, znači neposredno obezbeđenje objekata, tako da sam svo vreme u bazi i dajem podršku ovoj bazi. Znači, u slučaju napada na bazu, moj zadatak je da brzom i precizno vatrom nanesem što više gubitaka po živoj sili neprijatelju u što veću uštedu municije i ne dozvolim prodor u bazu. Tako da dajem podršku ujedno odelenju koje je u prostoru i koje je u samoj bazi. Senka Pavkov-Šokac već 5 godina radi u vojsci. Trenutno je raspoređena na bazu Ornica, dok joj muž radi na susjednoj bazi. S obzirom da već 5 godina radim u vojsci, ne pada mi teško ovaj zadatak. Ovdje sam od 13. novembra na dužnosti pomoćnik nišandžije na BGA i moj zadatak je da zajedno sa nišandžijom donesem BGA na naše mesto. Konkretno ja nosim doboš i postolje. Inače, moj suprug je na jednoj od ovih baza. Dnevno se čujemo telefonom, imamo dobru komunikaciju, podržavamo se i razumemo. Dnevno i noćno patroliranje, kao i postavljanje zaseda, svakodnevni su posao ovih ljudi, što zna da bude veoma naporno. Zato su odmor i zdrava ishrana veoma važni. Recite nam, šta se danas sprema za ručak? Danas imamo čorbu od grašta, skušenu roštilju i slani krompir. Salata krastavac. Vi ovdje spremate sva tri obroka dnevno, što je potrebno. Godinama ste radili u kasarni. Od kad radite na bazi? Pa na bazi smo od 9. novembra. I koja je razlika, koliko je teže raditi ovdje u odnosu na kasarni? Pa, sve to. Od prilike je slično sve. Jedino što ima brojno stanje je malo veće, manje, ali uglavnom...
Vojne jedinice raspoređene u kopnenoj zoni bezbednosti imaju povišeni stepen borbene gotovosti, što u praksi znači veću budnost i pažnju u patroli i u bazi u kojoj se nalaze. Borbena gotovost je povišena zbog terorističkih napada u Kumanovo u susednoj Makedoniji pre nekoliko meseci. Zbog toga se slobodno može reći da ovi ljudi imaju siguran i stalan posao, ali da je sve ostalo relativno. I vreme na terenu, i porodični i privatni život, i zdravlje i bezbednost.